Za početak dobra vest. Pronađena je adekvatna lokacija dovoljno udaljena od naseljenih mesta za deponovanje ostataka uginulih i eutaniziranih svinja u opštini Klokot zaraženih afričkom kugom. Jedine ovlašćene službe su počele da odnose vreće sa ostacima uginulih životinja nakon nekoliko dana u zatvorenim plastičnim vrećama. Inače, idilično mesto u Kosovskom Pomoravlju počelo je ponovo da diše posle nekoliko dana provedenih u nepodnošljivom smradu. Do sada je uginulo više od 200 inficiranih jedinki, ali će taj broj izvesno je rasti s obzirom na to da se očekuju pozitivni rezultati sumnjivih uzoraka sa istim i sličnim simptomima poslatih na analizu u Prištinu. Agencija za hranu i veterinarstvo u Prištini proglasila je polovinom jula zabranu prometa na čitavom Kosovu. Opština Klokot je formirala krizni štab, a najavljuje se pomoć oštećenim farmerima i od Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Situacija je veoma ozbiljna i mi pratimo situaciju na terenu. Formirali smo krizni štab koji je u kontaktu sa ljudima, vrši popis uginulih životinja, znači, kontaktirali smo Kancelariju za KIM koja će da pomogne našim porodicima ovde koji imaju svinje zaražene sa svinjskom kugom, koja će da nadoknadi štetu po tom pitanju. Kontakti smo sa svim nadležnim organizacijama oko zakopavanja tih svinja, oko lokacija gde treba da se premeste te svinje i da se tamo zakopaju, a samim tim na terenu smo non stop i pratimo situaciju po tom pitanju. Još jedna dobra vest je to što se zaraza ne širi van Klokota. I još jedna, od jutros je počela sanacija ostataka uginulih životinja na dovoljno udaljenoj lokaciji od prvog naseljenog mesta. U toku je dezinfekcija farmi i okoline koju sprovode ekipe iz Prištine. Meni je malo krivo, ja imam tamo 30 metra udaljen druge svinje. Tamo nisu ni uzeli ni uzorak ni ništa, ja sam zahtevao, bio sam u mogućnosti da platim za te dve svinje i pet prsića. Kaže, ako ti je jedna zaražena, ništi se sve. To mi je rekao direktor, sa njega sam razgovarao telefonom. I koliko je ukupno od svinja oduzeto? Pa pet velikih i 16 prsića. Kolika je ta šteta? Pa ta je šteta najmanje 3000 evra. A prema njih ja ne znam oni koliko to sad računaju. Da li su rekli nešto po pitanju obeštećenja? Ništa, samo su tražili moju ličnu kartu i kosovski žiro račun. Drugo ništa. Svinjarstvom u Klokotu u blizini Gnjilana bavi se veliki broj Srba. Procenjuje se da je pre zaraze matično stado brojalo više od 2000 svinja, a da je samo u prvom mesecu stradalo više od 10% tovljenika. Cena svinjskog mesa u Klokotu uvek je bila atraktivna za uzgajivače. Pre zaraze i zabrane prometa iznosila je 4,5 evra za prasad i 3 evra po kilogramu za tovljenike žive vage.